Aj, jebe ti, mate ti ovo! Mukni, bre, moročino kilova! Ne znaš ko je crven? Ne znam, ja sam daltonista. Ne vidim boje, sve mi crno-bijelo. Zajebavaš. Zajebavam. Vidiš crveno debilu u čoravi? Jebalo ti, crveno. Zbog njega mi ne daju voda. Amater, izvini, naši se dola. Ej, to! Znam ja kafanu, onako se zove. A Gigo peče, valke će vam opet. Za vas je džaba. A ne bi ni žalio da me sise uđeš. E, sad, ko su mi neke sise? Pa nemoj tako, sise su sise. Evo, da vas bolje čuju. Jel nije njemački? Nije, nije. Ruski? E, onda dobro. Evo! Ježiba! Očelo! Šta je ovo? Jeba da ću žare. Pa ljubav, ona. Ali šta tutnji? Brat je bote, bijaš me u pičku materiju. Dobro jutro, moj delio.